Čemo, nova godina se približava, praznici, svi su veseli, radosni, šta ti kažeš? Pa ja kažem da treba i da budemo radosni i da budemo i veseli, ali pre svega da budemo zdravi. Tako da život je jedan i on vrlo kratko traje da bi bili nervozni i nezadovoljni. Uvek imamo i one gore strane, znate? Stano, sad čitam po novinama i u medijskim natpisima, kažu pevačice sada zgrnu silnu lovu za novogodišnje nastupe, cene idu do 50, 60, 100 hiljada evra, koliko svemu tome ima istine? Pa ja nešto moram da ti kažem, da ja bih volio kada bi, evo na primjer taj koji je to rekao, da kada bi meni dogovorio neku takvu svirku. Čisto, eto, da, baš bi ga onako debelo i počastio. Tako znači, da, od jedne svirke da se odmah kupi stan. Pa da, mislim, to, je, to su nebuloze totalne, postoje zaista pevači koji zarađuju. To se zna se koji su pipevači i treba da zarađuju, sve ostalo su samo pisala neka braća Grim sa AliExpressa. Tu čita u priču. Tako je. Kakva je situacija sa bakšišima, to se isto često komentariše. Pa, znam da često radiš privatne proslave. Da, ja radim privatne proslave, ja nisam neko ko sad nešto taj bakšiš preferira, zato što ja ne volim to prolaženje između stolova i to. Volim da pevam, da ljudi uživaju i naravno mogu da poruče šta žele, sve što znam, ja volim da ispoštujem ljude, a sad bakšiš zaista nije prioritet. Naravno, nismo gadljivi na pare, da se razumemo, nisam alergičan, ali ako ima, ima, ako ne, uopšte ne mora da ga ima. Da li biste za bakšiš možda pijeli iz cipele kao džani ili tako nešto? Nikad u životu. Ne. A ko je? Postoji li neko mesto neobično da su ti nogima guraju, stavi kravatu oko vrata? Ne, može da mi ostavi, zaista bakšiš može da mi da ruku i da ostavi na klavijaturu. Nikako, ništa čelo, ništa pojas, ništa, to ne volim. Znači imate granicu? Naravno, mislim, sve je onako kako mi postavimo, ne može biti drugačije, tako da neko ko dozvoli da, ne znam šta da mu rade, okej. Okay. Sve je to za ljude, tako da ja to ne podržavam i to je to. Pa šta da kažete pevačima koji kleče dole, koji leže na podu zbog bakšiša, da li je to vredno svega toga? Pa ništa ne kažemo njima, njihova stvar. Mislim, svako radi, znate kako ima CC jednu pesmu, svako radi kako zna. Ćemo, pre 10 godina ili malo više, učestvovao si u onom realitiju Dvor. Da li bi sad sebe ponovo mogao da zamisliš u tako nekom formatu? S obzirom da su se standardi sad mnogo promenili. Ja moram da ti kažem jednu stvar, ja sam, evo sad je možda i momene da kažem ponovo to, jedno sam pričao o tome da sam ja tamo ušao iz nužde. Kada je sve mnogo više koštalo i kada nije bilo baš lako doći do nekog dobrog medija, do neke dobre emisije. Iz nužde u smislu novčano i iz nužde da se prođeš na... Tako je, iz nužde u smislu novčano, ne da bi zaradio tamo novac, nego iskreno da budem, da bi skratio taj put od anonimnog pevača do poznatog pevača koji će da naplati konkretno svoj nastup. Tako da je meni taj reality za to služio. Drugi put sam imao situaciju kada sam mislio da se u show biznisu reč drži, pa sam ispoštovao svoju reč, ali vrlo brzo sam shvatio da je to zabluda. Tako da sad nikad ne reci nikad u životu, možda bude neki format koji je primjerenog sadržaja, pa zašto da se ne učestvuje, ali sad sa ovakvim formatom, sa ovakvim sadržajem, ne. Definitivno ne. Ni za neku abnormalnost? Ne. 50.000 evra, 100.000 evra, 150. Ne. Jesi se sjećaš možda svog prvog honorara? Znam da je jedna pevačica rekla, kaže, zaradio sam čitave 1000 dinara, danas zarađujem mnogo više, ali tad u to vreme. Sjećam se, ali koje ste godište? 97. Ti nisi ni bio u planu. Tvoji roditelji se nisu ni znali kada sam ja uzao 600 maraka. To sad možda današnjih 300. To je bila Jugoslavija, nekada ga se ja počinio, nisam imao ni 17 godina, onda sam dobio batine od oca. Ili mislio da sam nešto ukrao, pošto tada je bila era tih mangupa koji su obijali trafik i tako to, i on nije hteo da ja ispadnem u nešto loše. Kako pamtite te dane samog početka vaše karijere? Pa to su najlepši dani što se tiče mog posla. Sve ovo kasnije je bilo ovako što bi rekla legendara Milena Dravić, luk i voda. Jel ima nešto da biste promijenili ili bi ostavili ovako? Pa svi bi mi nešto menjali, ali definitivno kada bi opet krenuo, opet bi se bavio ovim poslom. Jer ovo je najplemenitiji posao i mislim da sam privilegovan od Boga da radim posao koji volim, a to su retki momenti da može neko da radi posao koji voli. Koji su vam dalje poslovni planovi? Dalje, evo, već posle nove godine, konačno ću posle 3 godine plasirati jednu pesmu. Mislim da budem, nisam vidio ni potrebu sve ove godine, kad se sve ovo dešavalo s ovim bolešćinom, da bilo šta radim i eto, sad će.
Jel se plašite sad inflacije možda? Ne, ne plašim se ničega, zato što sam ja dete 90-ih. Aha, preživio to vreme. Da, tako da se ne plašim apsolutno. I siguran sam da ne može biti gore nego što je tad bilo. Vi ste, sva sreća, svi mladi i ne sjećate se toga. Čak niste ni bili rođeni.